Načelnik policijske uprave u Nišu, Srđan Grekulović, rekao je na svečanosti da su niški policajci uspešno izvršili sve postavljene zadatke u 2014. godini i da su ukupni rezultati na polju bezbednosti značajno bolji nego pre godinu dana. U dosadašnjem radu i ovim našim, da kažem, stalnim analizama, da imamo u ovoj godini mnogo bolje rezultate po svim linijama rada nego u 2013. godini, da imamo mnogo bolji procenat rasvetljavanja, kao i mnogo veći broj rasvetljenih dela iz privrede, iz narkomanije i svih ostalih delova bezbednosti. Niška policijska uprava u odnosu na ostale gradove u Srbiji prednjači po broju rasvetljenih krivičnih dela i po broju hvatanja na delu. Ja samo mogu da poručim svim građanima i Niša i Nišavskog okruga da se osećaju bezbedno i da će policijska uprava i svi policijski službenici policijske uprave da daju sve od sebe da se nivo bezbednosti poboljša uvek i da u 2015. godini bude i bolji nivo bezbednosti i naravno da služba bude efikasnija, a sve sa tim ciljem. Na svečanosti u Niškoj policiji dodeljene su zahvalnice pojedincima i kolektivima koji su doprineli povećanju bezbednosti u gradu. Osim gradonačelniku Niša Zoranu Perešiću, zahvalnice su dodeljene i predsjednicima opština Crveni krst, Svrljig, Aleksinac, Merošina, Ražanj, Gadžin Han, kao i direktorima javnih preduzeća, Parking servis i Jugoistok. Policija se zahvalila na saradnji i javnom tužilaštvu, kazneno-popravnom zavodu, Srpsko-ruskom humanitarnom centru, medijima.